radio i kao pisac i kao pravdoljubiv čovek. Za veliki jubilej smo želeli da Branislav Nušić bude živ i da u svom životu kaže po nešto od onoga što je napisao. Što se pomalo zaboravilo, a danas je tako aktuelno i lekovito. Humor Branislava Nušića očaravajući je istinit kao i njegova oštrija sestra satira. Pitoma i melankolična, a ne surova i gruba. Izvorni bujični humor Nušić je slušao u muzičkoj retorici naroda, malih i običnih ljudi koji na pozornici izrastaju u velike i neobične tipove. Impozantno, neiscrpno, nezaustavljivo delo Branislava Nušića pripada svim ljudima. Ne zato što je komedija plebijska, narodna poslastica, nego večna, zato što su osjećanju smeha i smejurije, komedije i lakrdije ljudi i punopravni i ravnopravni, bez zadrške i bez zazora. Ime Branislava Nušića postalo je jednim od blistavih simbola naše kulture, umetnosti i književnosti. Postalo je to drago i zračno ime i zaštitni znak naše pozorišne veštine i umetnosti. Ne manjim i ime koje pripada pionirima obrazovanja sve mlađih naraštaja našeg naroda. Komediografski dinamometar, koji broji preko stotinu dramskih dela, sveti širom naše otačbine, kao da je uključen u narodni život energijom ravnom onoj Nikole Tesle. Oh, my.
kaš. Pomute mu se apetitim i javžit. Onda slučuje čašku kaš. Uzvišeni, često ima manje duše od onoga da se visine pogleda. Drugoj ljubavi, čovjek se često osjeća kao da ponavlja. Poznati su mu svi predmeti, a opet nije siguran da li će ispit položiti. Narod oduševljenje, to je kad gomila viče, a ne zna zašto sluče. Prvi poljubac mu dođe kao neka mala matura. Posle dete prelazi više razrede, pa se uči više
čovječe je toliko intiman da se njemu uopšte i ne piše. Ali, meni se valja opravdati što sam preduzeo ovaj posao kojim se inače bave propali političari, propali vladari, bivši korske dame, besposleni penzioneri i članovi nauke. Akademija. Akademija nauke. Pa zato, evo, ovu prvu glavu da sve ćemo reći. Autobiografiju započeo bih rođenje. Nalazit ćete tu najprirodniji početak. Nisam se upuštao u stvari koje su prethodile mom rođenju, jer o njima verovatno i nema nikakvih podataka. A završio sam autobiografiju ženi, smatrajući da posle ženitve čovjek nema autobiografiju. Zanimljivo je, recimo, da taj period od rođenja do ženitve može da se uporedi sa periodom doseljenja Srba na Balkansku poluostrvo do oblasti carstva. Pa se isto tako u životu kao i u istoriji taj period može nazvati od doseljenja do propasti. Isto kao što se period koji posle toga sledi može nazvati period robovanja i patnje. Ovo sam napisao svega dve pesme. I ovo sam mi toliko škodila da sam morao primjećim merama da bi me oporavili od te priče. Prva pesma bila je Uvedena žena, a poslednja pesma bila je Uvedena kralja. A s obzirom da su žene i kraljevi najosjetljivija i najosjetljivija grupa ljudi, možete misliti kako sam prošao. Ja sam morao da preduzmem sve mere koje sam mogao nakon ove prve pesme da ne bih popravila. Što je, naime, moja prva pesma bila Uvedena apotekarska školica. Zanimljivo je takođe da se kod prvih pojava gimnazijskog pevanja ističe poetski pravac kojem će mladi pisac pripraviti, a postane pesnik, tako i okruženje koje je mladog pesnika inspirisalo. Zar recimo ovaj stih kojeg se tako dobro sećam, ne pokazuje, jel te, šta je inspirisalo mladoj poeti? Volem zgljaš kiselog mleka, volem da kiso kupu sa slaninom, volem i rezance i bitu s mesom, ali najviše volem čuvec goveđa. Takođe, sećam se da sam pročitao na šporicama jedne latinske gramatike koja je po svojoj prilici pripadala nekakvom popovskom sinu sa sela i ovakav stih. Gospode nebeski, ti grada svetovo, milošću ukrepi celu našu naciju i pomozi meni u nevolji teškoj da naučim treću konjugaciju. Najviše su se u mojej kući čuli uzvici i ju, ali
nisu značili oduševljenje, već više preneraženost, kao kad bih razbio veliko ogledalo u sali. Iju, kako si mogao tako što napisati? Što da ne napišem da je istina? Iju, a otkud ti znaš da je to istina? A vi ste mi to govorili. Ali zato da je to ono što mi govorimo, ne mora biti istina. Iju, iju, sad će znati kako smo mu mi kazali da napiše pesmu. Iju, iju. I napravila potpuni nered u dotle mirne apotekarske kuće. Gospođa je bila besna, priskala je, valjala se po podu, čupala je kose, prevrnula je divan, razbila je lampu, gađala je cipelom kućnog momka, ugrizla je apotekarskog pomoćnika i najzad ispila je čitav sifon sode da bi se otrovala. Ali, znajući da su apotekari uopšte krvoženi, a imajući na umu da je gospodin Sima na prvi zaklet povezan, ja sam morao ložiti sve na kada sam u najbolji ruku slavio Aleksandrijsku biblioteku. Svi ozbiljni, natkureni, grižno borili glave, kao da će živo da ne spale na omaču. Vidio sam masu sveta kako se skupio u omaču. Vidio sam moje tetke kako leža nesvešćene. Vidio sam Maricu, pošterenu ćerku, kako gorko plače. Vidio sam potekara, kako časti naraciju, za pokutu duši. Oskuro, u našoj su škole zacarale da prozorno koje treba svim silama stati na put. Džaci pošli da pišu stikove, to pišu te stikove, po klupama, po knjigama, po zidovima. Posebno su ispisani zidovi, vrtelo na stikovima, u intimnim odeljenjima ovog strana. I to stikovi često bezobrazni. Eto, pre neki dan sam na regne planu, to su vidiš jedan stik koji se odnosio na vas, profesore, i u kome se mogu govori o vašoj analizi na pobjede koji vam više no što vam dostojanstvo govori. Ovo je malori pisci Erare. Pa onda, već dva puta ove godine sam prečao pobjede, zbog stikova koja se odnose na vas, gospodine Vindiketo, i na neku rosu ubovicu. To su oni iz trećeg razreda daju. I sasvim zaboravit ću da sam ja prisutan na sednici profesorskog veća, kad ti je ta osoba koliko majka veća razreda. A onda, ne mogu da se setim, ali bilo je tu i drugih stikova o drugoj, drugoj gospodi profesor. Ja se sećam. Bilo je na primjer i ovakva stikova. Škola hladna, kuštena, već je nikad dobro nisu. Mrznemo se na hemiji, istoriji, zemljopisu. Mrznemo se isto tako i na matematiki, a direktor školska treba šalje svoje svastike. Kolega, pre svega to nije tačno, moraju biti matematici i svastici, prelazi u C. A zatim nije ni istina, ni to uopšte bilo takvih stikova. Zidu imamo ste vi sami izmislili. Bilo je, niste naredili da se okrećamo. Bravo, ono su se tamo gdje nećemo da smo rosu dobro izmislili. Da, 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 u školi zasnan jedna grozna pojava i evo pred nama jedan od ličnih iskario pesmu. Ako je prema školskom dnevniku veoma travlja ili bolje reći rođača, jesi li ti napisao ovu pesmu? Jesi. Eto, gospod, ovom priznam. A to može poslužiti kao čovjek. Tako. Pred nama jedan autentičan slučaj prema kome treba primeniti što strože mere kako bi istinu poslužio kao primjer i sve ostale anonimne pisce. Pa sad, ne li da čuje više ti druge? Sutra treba izgledati u školu, da mu raša tako da ne piše pesmu. Ne, zašto? Da, da. Možda, ne moramo baš da je tako osnovno. Možda da su na post, jednu nedelju post. On je počinio dva zločina. Jedan manji koji je uvredio jednu apotekarsku porodicu. I drugi veći što je stikom je opala Kraljević i Marko, Sinčević i Hajduk Petko oskrnavio opevajući paju sekretara. Za to drugo ga treba kazniti. Moje gospodine, se čovjek se uzviše do što osjećanja razlikuje u životu. Ali da, na primjer,
kao što je poznato, magarci ne pišu pesme. Ali dešava se to da ljudi pišu takve pesme da bi se moglo pomisliti da su ih magarci napisali. Prima tome, da će mi isti metodi kao što se treba mu izvući uši. Jeste, jeste, ja se slažem. Ja bih do duše ovde izvukao kore. To mi se ne kore, ne korist. Mi ovde imamo dve poznate ljudi. Imamo tekasku poraču i pisa vezu. Plus samu vezu. Mi sada možemo iz te dve poznate količine zvuči nepoznate. To jest, ko su oni ostali što pišu pesmi u svojim pravcima? A ja bih vidjeni zato, školsko podruh, pa nisam potpuno uveri u pomračenju sluze. Dakle, su pesmi kratne, da vas uvera, da vas je život, da nije čudo što imamo koliko je razlo u parnicu. Magra, korac je velik, i to riku sad koje poetis, i libet sempe, fuj teko po pesmis. Ipak, ovaj džački bezobrazno pomoče sve granice. Ja sam za najstrožu pravcu. Njega na prvom mjestu treba kazniti zato što zapetava nije odvojio sporene rečenice u glavu, a zato što nije stavio tačku na kraju te strofe. Inače, misao je u svemu izražena, pa mislim da se zbog toga može primijeniti na njega blažu kaznu. Tri dana u školsku zatvoru. Eto, tako sam završio zatvor u prve pesme. A, to će mi isto postići sa drugom pesmom. Sedam drugih godine ja sam se pružavao da više pesme, pa ipak vratio sam se ovim nagonu kojeg sam čovek vraća se kod drugom pesmu. Do duše, nije mi bio niko kao dekad, ali ubili su me žandarmi i nisu me izveli pred predsjednika gimnazije, ali izveli su me pred predsjednika Stepanovića. Jeste li vi pisac ove pesme? Jesam, ali molim vas, ne osmijem sam da se osim, to je jedna šaljiva pesma. To je tačno, ali krivični zakon, molim vas, kakve šaljive stvari shvata, ima osim. Pa onda, opet sve ne odgovara potrebnim uslovima za jednu resu. Ali on odgovara uslovima koje traži krivični zakon za opet. Ali molim vas, to ne predsjeće, pa meni tu presne ne ti ko ne znam, nema više jedan nakon. Da, da, razumim vas ja, ali krivični zakon vidite, baš taj je vam svašao. Čudovaš. Da, da, morat ćemo biti to ovako. Dve godine tamnicu u Požarevačkom zatvoru.
će još mnogo već. Šta znaš vas, ako se sigurno razumete? Ne mislimo pa da već dana za prosim. Pa ne možda prosim. Govorite, pa da ste prosim. Čist, on je skroz zavrljavan. Eh ti opet,
Pa ozbiljno ti kažem, on je sve pomešao. I evropski rat, i turski rat, i prvi srpski ustanak, drugi srpski ustanak, kosovski boj, sve pomešao. Da te Bog sačuva šta se sve tom čoveku nije pomešao u glavi. Hvala, i ne izmešao nam se šta smo sve pomešali. Ja mu, Boga mi ne zamerim. A kažu, inače pametan čovjek, samo to rako što je sve izmišljeno. Jeste, gospodin Tešić je pametan. Al čava kad je brljiv. A ti već svakome moraš da nazviš po nešto. Onaj ti govori francuski šiša vrgove, onaj ti je sasvim zabrljavio, a ti niti šasto, niti više nisi i onaj pošto si nekog bio. Aha, i ti si takav, za sve drugo si dobar i pametan. Ali kad progoveš o ratu, ono Bog da sačuva. Svako vidiš ima svoju bolest koju mu je donio. Pa zato što je rat dugo trajao, međutim, da smo mi prihvatili... Ama prepunite čovječe, ostavi ste toga. Dosta mi je bilo tog rata, ovde mi se popio. Pa pomisli na sreću svoga leta, pa prestani. Pa danas nemoj kad ti dođu ljudi. Jer mi daješ večarstvo? Ama kako reći? Da nećeš ni reći progovoriti o ratu kada dođu gosti. Dobro, dobro, obećam. Neću. Aj ti, ja čim zine moramo raditi. Ej, ajde baš da vidimo. Milice, Milice, si li gotova, dušo? Dolazim. Hajde, za Boga, nije redno da što ovdje toliko čeka. Ti si mi kazala, ti si. Hvala reći. Zato mi idemo mjesto u vratu. A? Na. A? Ej, ajde, ajde, se provedite, ajde. Ja ću već kazati s kazati, ne znam, sveš potrebno. Šta je to kazati? Ma, dobro. Je li kazati? Ima gospodina, ovo, znaš da se malo lečnika u kući, a to je dobro u svima. A, bravo, bravo.
pa to ti je. Klešo. Pravo da vam kažem, ja i ne izlazim napolje. Jel povolji vam s ovim? Merci, gospodin, našto, merci. A vaši nisu kod kuće? Nisu, nisu. Pa, vaš sin ih je otvorio nekom izložbu, čini mi se. Gospodinu. Boga mi, to dvoje mladih se često viđa zajedno. Pa šta ćete, mladost? Mladost. Baš dobro vino. Uostalom, ako mi kao prijatelju dozvoljavate da se mešam u vaše stvari, ja mislim da bi vas dvojica trebalo malo da razmislite o tome. Čemu? A pomenuo smo kako se tvoje mladi često viđa zajedno, pa ja velim, deca vam se nisu uređeno srela koji ne treba ni rastaviti. Zvuk, slušajte se. Merci, gospodin Nakso, merci. Ja pravo da vam kažem, ja sam tako reći, zato izvratio do vas. Da pogovorimo, gospodin Nakso. Zašto da ne pogovorimo? Pa nismo žene, pa da vas da tu nešto uvijamo i obilazimo. Razgovarat ćemo otvoreno. Pa i ako ne bude ništa od našeg razgovora, biti ćemo jedan drugom zameni, biti kvari ti prijateljstvo. Tomanč, Tomanč, ti ne! Tako je, ja ne bežim u razgovoru. Što kažu, kad čovjek ima žensko dete u kući, mora biti spreman jednog dana na te razgovore. Ui, Buffett, man, iskreno, ja ovo nisam pao s neba, pa Lorendra. Dugo sam se ja razmišljao i lobio. Se kuće i nevojte tiče, a Bože, sažuje. Onako, ne znam da li mu je vreme. Znate kako je, rat tek prošao. Pa nismo i ti izgledali. I da kažete da je bio neki običan dan. Bio je sve. Neko jedan svetski rat. Toliko se je izginulo, toliko pustilo, toliko oštetilo. Mala kjer, gospodinarca. I što je najvažnije, da ja vas pitam. Šta nam je dobro tega? Nijedno pitanje nije sasvim rešeno. Svako rešenje puče za sobom novi budući rad. I se vam sad. I zašto? Aj, pitam vas zašto? Zato što je rad predugo trajao. Da smo svršili rad u prvom. Ili pak u drugoj godini. Čim je filozof prekoračio Marnu, trebalo je rad završiti. A kakav filozof prekoračio Marnu? Mi smo to pomešali. A ne on, ne on. Pa kažem da li je trebalo završiti rad. Pa dobro, naravno da je trebalo završiti rad. Ali oni, svaki mutri na svoj stran. Jedan izmislio Jutman, drugi izmislio Mazurska jezera, a Mackenzen izmislio Balkan. Sako veli, da su ove ovde sami. To je prvo njih da prikreškimo, pa onda defanziva, ne? Ali ovaj mi postavio nogu od pozadnje, da je mojte sad u defanzivi. Kako je možno? Sve je tako da pokažete, gospodin Nakso, pa samo kad je davno prošlo, pa ne voli više ni da razgovaramo o tome. Došli mi što kažu, dobre, čistki se. I ne volite da priče to rade? Ne volim. Vidite, ti takvi ne volim. Su najviše nesreće dopine nego vrata. Se vuple, ja nanio štetu. Dobro, ne konkretno vidim. Ali Španija, Španija, pa na čin su ovalama, a sad bevali su Marije. Holandija, koja je doturala hranu Nemačkoj, Norveška, koja je... Zato je Raspućin Bosni zabranio iz oskrani žari. Ma kakav Raspućin Bobo, brate? I na kraju, kada mi ne pričamo o tom, mi govorimo o neutralnosti, mi govorimo o Španiji. Španiji? Španiji. Što se Španije tiče, može se reći da se španska vojska dosta dobro drža. Gdje si španska vojska dobro držala? Da znamo, samo se pratimo. Španska vojska na solunskom frontu. Pa po čijom komandom, molim? Šta ja znam, nije španska, onda je portugalska. Znam ti ja, koja je nekada me tako hvatate za svaku sitnicu? Sitnicu, a ja se još više zbunjim. Ovo nika mi glava od tih događaja imena, ništa više ne pamet. Je, pa zato i ne bilje da ne govorimo više o tome. Ne pamet, ne pamet. Ama ima stvari koje se moraju pamet. Mora se pamet onaj dan kada je Mackenzen trepio vodu. Da, 6. novembra.
1912. Au, vi odlosti, gospodine Tešiću. 6. novembra 1912. Godine je bila naša borba na Mitu. Pa, to sam i mislim. Ama to, gospodine, nema nikakve veze o ovome o čemu mi pričam. Nema veze. Šta sam sad kada kažem? O čemu smo pričali to? Da. Govorili smo o opsadi pšenice. Eto ti se ovo. Govorili smo o opštom ratu, o svetskom ratu, jer mondijal, gospodin Arsov. A to što smo već govorili o tome, ste? Jer mondijal, jer mondijal. Nije to, gospodine, nikakav. Jer mondijal. Nego to je jedan svetski rat kako bi nije bilo u svetli veki. Pa nije to jedan običan rat. Nije tu ginulo samo vojsko. Skinu i nevi koji se ne bore. Jeste, iz aeroplana. Da, iz aeroplana. Zar nisu ti isti iz aeroplana zasipali nevine i mitraljezima i bombama? Pa kad te zetim samo. Da, po ome, po ožuma. Jer šta drugo možete da radite? Kako da se branite drugačije? Dobro, može. Kako? Kako, molim vas, možete da se branite kada se ono zasipa, onim nesrećnim iglicama zasipa od ozgo? Kako možete da se branite? Pa može. Možete da se branite. Hajde onda branite se. Onda se branite. Onda se branite. Pa i mine. I mine? Ko? Mine opet više.
malo ove drugačije. Ove brodove, ove vidite. Vi ne vidite. Zamislite vi sad. Mi ovako normalno pričamo. Ništa ne očekujete. I ono vas odinam! Thank you.
smile.